Minutom ćutanja u čast svih poginulih koji su dali živote za slobodu naše zemlje tokom NATO agresije 1999. godine, počela je ceremonija koju je grad Vranje organizovao za borce i pripadnike snaga bezbednosti. Nakon toga prisutnima su se obratili gradonačelnik i predsednik Skupštine, dr. Slobodan Milenković i Dejan Tričković, koji su izrazili zahvalnost što stoje pred brojnim herojima koji su časno branili svaki pedalj zemlje i čija je sudbina ispisala nova poglavlja srpske istorije. Današnje druženje, ovo okupljanje, odraz je pre svega poštovanja za vaše nesebično požrtvovanje i časna dela u odsutnim trenucima na našu zemlju. Vi i vaši životi stavljeni ste na krajnji ispit patriotizma i pokazali nam da istinsko rodoljublje još uvek prebiva u našim genima. Predsednik Aleksandar Vučić posvetio je dužnu pažnju obeležavanju godišnjica početka NATO agresije i dao pun doprinos i podršku u nameri da se istina o ovoj istorijskoj nepravdi prema našoj zemlji i borcima ne sakriva i ne zaboravi. Zato kažem hvala vama, hvala svim vašim saborcima koji nažalost više nisu sa nama. Meni ostaje samo da vam se zahvalim što ste došli, što nas podsjećate, što zajedno sa nama negujete ovu jednu, mogu da kažem sad, tradiciju sećanja na najteži period vaš i naš. Nastavite da se sećate tih teških dana zbog naših mladih naraštaja i zbog pravde i istine, jer smo svedoci da bi vrlo rado oni koji su izvršili agresiju tada na Srbiju, vrlo rado bi da se to zaboravi. Ne smeju se zaboraviti borci koji su tada bili mladići, istakao je potpukovnik u penziji Dragutin Dimčevski. Najteže mi je bilo u životu posle povlačenja sa Kosova, kada smo bili zaboravljeni svi koji smo učestvovali dole, svi. Da li je neko učestvovao na Košarama, da li je učestvovao na general Pavle Ilić, Đeravici, Gorožupu, Paštriku, Likenu, bilo ono koje delu odbrane ili u dubini odbrane teritorije Kosova i Metohije. Danas, kada razgovaramo na ulicu, bilo gde, svi su bili na Košarama, na Gorožupu i tako dalje. Onda još malo biće cela treća armija da je bila tamo, ali to nije. Drago mi je da je počelo to da se neko, da je neko dao značaj borcima. Kad kažem borci, mislim i na pripadnike Ministarstva unutrašnjih poslova, jer su oni ravnopravno sa vojskom učestvovali i borili se za našu zemlju. Nakon dve decenije, iako su sećanja malo izbledela, još uvek su tu. Tada je Dalibor Trajković, pripadnik 53. graničnog bataljona u reonu Karaule Đeravica i redovni pripadnik Vojske Srbije, kao 21-godišnji mladić na odsluženju vojnog roka, ranjen pretposlednji dan bombardovanja. U tim trenucima je, prema njegovim rečima, mislio na svoju porodicu. Svaki borac kog pitate šta mu je bilo najteže, ja mislim da je šta se dešava kući, kako je porodica, s obzirom tim da nisu imale komunikacije, da se znao da je cela zemlja bombardovana. Mislim da je tu bio najvećih, ovako da kažem, bolnih sećanja i misli o tome. Glavna ceremonija obeležavanja 20 godina od početka NATO bombardovanja biće organizovana u nedelju od 12 časova na platovu ispred spomenika poginulim vojnicima, policajcima i građanima Vranja u oružanim akcijama i NATO agresiji od 1990. do 2003. godine.